Jeste, prvu utakmicu sam gledao u Americi, ustao sam u 6 ujutru da bih pogledao taj meč i zaista sam bio presrećan kad su momci pobedili. Drugu utakmicu, nažalost, nisam mogao da gledam zato što je baš u to vreme bilo otvaranje mediteranskih igara u Taragoni i ja sam bio taj koji je morao da nosi zastavu, a da nisam, sigurno bi bio pored televizora i bodrio ih. Žao mi je što su izgubili, ali ja kažem, taj poraz treba ostaviti iza sebe i uopšte svi ljudi koji postavljaju da li je bio penal ili nije bio penal, to se treba zaboraviti jer nas čeka jedna nova utakmica protiv veoma ozbiljne reprezentacije Brazila, ali niko nije nepobediv. Ja im želim svu sreću sutra i da daju maksimum i da ja se nadam da ne da iznenade, nego samo da daje svoj maksimum i neće to nikako iznenađenje biti. Ja smo videli kako Brazil igrao i do sada, kako je pobedio i drugu utakmicu. Tako da ne bi me uopšte iznenadilo da naši momci pobede. Ja im želim svu sreću, a jako mi je žao, pošto sam teo da idem da gledam tu utakmicu. Ispostavilo se da je to sad najbitnija utakmica. Bilo je tako da ću sutra da idem za Rusiju, ali nažalost, iskomplikovali su se neke stvari pa ne mogu da odem, ali kao da sam tamo sa njima.